Gle kamione jedan put moje i neke glupove novine, ja ne znam da je to istina, ti znaš da voziš i pucaš. To, kako deluje na mlade? Kao čanko u Ljubljane sankama kroz Dunavsku ulicu. Ja znam da vozim pucam. Šta misliš kad bi svaka javna ličnost izjavila? Ne znam da ubijam, kojem, srčem grgrene, čupam srca, prodavam srce tamo 300.000, ovdje 250.000 eura. Šta više se tako ponašalo javne ličnosti? Šta bi mladi radili, šta bi ljudi radili? Još gori bili. Znači ti izjavljuješ da znaš da voziš i da pucaš. Šta to znači? A iz aviona to izjavljuješ. Pa što iz aviona? Šta nisi rekao ja znam iz aviona da bacam bombe? Kad je ono bila hajka na tebe. Znači nemoj da se jebavaš. Jednostavno, poštuj državu, tvoje čuveno prezime je hajdučko prezime, ponosno, pravoslavno. Nemoj da brkaš prezime. Nemoj da brkaš prezime i što si dozvolio taj cirkus da gospođa Erve zajebava većinu. Većina kad dođe, pusti je. Treba u Srbiji uvesti kodeks, godinu dana vlasti i mrš, svi mrš, sljedeći. A ne 4 godine, 4 godine je puno. Za godinu dana se može srediti, ne Srbija, može se srediti cijela Evropa, bre. Već to, samo ti, pa i u Evropi znaš šta Barozo kaže. Do 2020. ćete početi bolje živjeti. Zašto? Zato što njih ima 900.000 političara u parlamentu. Treba te guzine da se natrpaju, treba da uvete malu piletinu piliće i da se iživljavaju. E, pa čekaj, doći njima maca na vrtanca. I oni će čupati govornice, imati gospođe, ko zna kakve će oni imati gospođe koje će, manjina će da zajebava većinu i to će njima da se desi. Sve se to u krug vrti. Zakuvali ovdje u Novom Sadu, zakuvat će se njima nazad 10 puta gore. Bog to vraća 10 puta više. Ko drugom jamu kopa, sam u nju upada. Ja želim da u Novi Sad kad uđem, da vidim sirotinja da ima svoje prodavnice. Šta to znači? Malo, jeftinije. Zašto? Da bi ostali u životu. Ja želim kad odem kod doktora, da ne idem u Konkordiju, da idem kod doktora, a ne kod jedne osobe koji čuva osoba M, a muži se upucao. Ili da idem kod osobe Drašković, a zna se dobro što je onaj s bradom tamo izigrao cirkuse šerpama i loncima, kao u Srbiji nema opoziciju, u Srbiji je sve komunizam. Sve danas je totalni komunizam, samo što je lova kod oni koji su se snašli od komunističkih familija krvnih. E, tu je lova. A 90% komunjara već na onom svetu. I pitaj Boga da ih je Bog raspodelio. To je Božja volja, a ne naša da sudimo. Znači, ja samo zameram. Nemoj manjina da zajebava većinu. Znači, ako u Srbiji ima više pravoslavnog sveta, Srbija će da odlučuje šta će biti s Kosovom, Srbija će da odlučuje šta će biti s Vojvodinom, Srbija će da odlučuje o svojoj teritoriji. Ako treba, obnovit će teritoriju cara Dušana celu kompletnu, full. Nije Tito zadnji istorijski point. Nećemo po Titu da merimo, nije Tita krenula istorija. Istorija krenula od majmuna. Ko zna kad? Kad je Bog postavio seme na zemlju. Kad je Bog teo, tad je krenula istorija. Tad ćemo i da je merimo. Švabe ćemo u šume, nek jureš gočat, biljat. Mi smo uvijek bili ponosan narod sa državom i sa svetim vladarima. Doduše poneki su i grešili, ali nema vlasti koja ne greši. I ne treba vlast osuđivati, streljati za greške. Treba je oprostiti, pomoći, smenuti, staviti bolje. U cilju opšte dobrog. Kad je svima dobro, onda su srećni i oni koji su smenjeni. Onda su oni ne ljute. A još je lepše kad dva gradonačelnika sede pa rade. Jedan jednog pomažu. E, to je život. Pa trebaš gospodine Pavličiću da sedneš gospodina Vukčića pa zajednički malo da ga pomogneš prvih mjesec dana. Kao braća bre, a ne jedan drugom da podmićete, svapličete. To je sramota, brate. Ostaćeš moš misliti s malo manje para. Ja tako težak život bez para. Može da se žive bez para. Ja sam pre 57 dana izdržao 200 dinara noseći, smeo se. I šta mi fali? Treba tamo da idem pola Novosadskog suda da pohapse. Zato što su mi dvoje djece ukrili kao male u Novosadskom sudu. I na Beogradskom sudu, Vrhovnom, Šiptar bio predsjednik Vrhovnog suda Srbije. Ozvaničio ništa, pravi se lud, turio papire i kao, dakle, stand by, ništa, niko nije. Nekog samo tamo nahvatali direktora Rade, to centru za socijalno što delio nepravedno decu, njega su stavili 10 godina robije. Nikog više, u sudu nikog nisu dirali. Sudovi kao i doktori. Ne dodirate tačke, ne diraju to slučajno. To su crne rupe Srbije. Ne smemo tako, bre. Ne smemo tako. Sud treba, svaki sudija kad krene sudi, da se zakune u Boga, očitao će naš.
i da zna himnu Bože pravde. Ko ne zna himnu Bože pravde, očenaš i ne zakure su Boga, ne može ni da sudi. Tako se sudilo u Srbiji nekad, tako treba se sudi i sada. A to advokati Lončići, Mončići, Mončići, molio bi sve advokate koji bi da mute vodu, neka mute vodu u Nemačkoj. Tamo nek bude vodu, po gradovima Nemačke, tamo ima puno zlata. U Srbiji zlata nema. U Srbiji se sve pokrao što se pokrasti može. Ko je krao? A ko nije krao, on je to uzurpirao. Znači, vrlo se dobro zna što je u praznoj ladici mrva urađeno. Sve su mrve pokupljene, ostalo je mrva nula. A Nemci su pokupili tone i tone hleba. Tako da je glupo da posle Titove smrti 35 godina, koliko je prošlo, evo 32 godine, da se mi svađamo oko toga da li će manjina da ispoštuje većinu. Pa treba da vas je sramota. Stvarno, ja ne znam, treba da se pomolite Bogu barem jedno sljedeće 3 dana. Pa, ako verujete Boga, ako ne u Boga, molite se novcu ili nemačkim eurima. Svejedno mi je. Sad će vam Nemci lupiti dupli euro, super euro. Pa će vam sve to što ste maznuli, ako ste maznuli, ako ste zaplenuli, sve će vam to upola izgubiti vrednost. E tako to Bog fino kazni, znaš. Ako Srbija ne oduzme na taj kapital, vama će to Nemci oduzeti. Znaš kako? Uvek dođe jači ker, nećemo se da psujemo. E, ja se izvinjavam koje sam povredio, vredio, ja sam ovo u cilju da se to ne dešava. Znači da se to ne dešava. Da Novaković ne drpa sirotinji za penzionere, a da gospodin Pavličić, ako dođe većina, kaže izvolite, kulturno sedite, vladajte. Tako se to radi u kulturnim mestima. Ja kad sam u Zvezdi dobio 20 eura platu, ja sam izašao i rekao izvolite, radite, ja neću za 20 eura. Ja odo na pijacu Futošku da prodajem stvari iz kuće da bi preživao. E tako sam ja preživljavao. I onda gospodin Novaković se nađe pametan da meni zaplene robu da bi napunio penzioni fond. Hvala ti Novakoviću. Da Bog da tebi nikad ne plenili ništa i ne oduzeli ništa. Eto, ja tebi to želim, zato što ja tebi ne želim ono što si ti meni uradio. E, toliko o nama Bajićima. Pročitaj malo blizu Ražnjatovića, 2 km, selo Bajić. I šta rade Ražnjatović i šta rade Bajić. Pročitaj malo istoriju. Pročitaj, otiđi malo do Crne Gore. Vidi šta rade. Vidi ko je tamo direktor BIA. Vidi tamo šta Bajić pleme radi 300 godina za njih za Crnu Goru. Pide malo. Vidi ko je došao u Crnu Goru pokupovo velike kuće i sve zlato u kućama. Probaj da uđeš u tu kuću, da sedneš malo na 2 sata da pričaš. Pa poješće te mrak. Zato što je to pravoslavna strela dole. Pravoslavna, znaš šta znači pravoslavna strela? To znači odmah u srce gađa ako lažeš, iako si za interese nekih jezuita. Ponaročito katoličkih, vatikanskih, koji su celu zemlju okupirali, a sjebali. Ozon, prodaju dalje kola koja truju ozon. Da ne pričam dalje šta se sve sjebalo, do pedofilije među popovima, nećemo da ulazimo u te teme. U te teme treba da ulaze oni koji se time bave. Ja se bavim naukom, bavim se komunikacijama, bavim se pomaganjem mladim ljudima da nađu radna mesta. I bavim se mirom, znači mir među ljudima. Družim se sa svima u svetu. Prijateljica mi je kraljica Elizabeta, prijatelj mi je Obama, prijatelj mi je Putin i prijatelj mi je Dilma Rousseff. Michelle Obama i Dilma su mi posebni prijatelji preko Skype-a. Kraljica sama se dopisuje sa mnom. A drugi još koji su mi prijatelji, pa mnogi, dođite na Google Plus, dodajte me kao Bajić Živka i vi ćete i vi moji prijatelji. Uvek, uvek, večno, večno. Živko Bajić vas voli, ne mrzi. On je ovo snimio u cilju da bi vi bili bolji. Jer kritika je majka uspeha. Dobra kritika je top uspeh. E, toliko. Dobra kritika. A ako sam ja govorio o vašu kritiku, ja ću, zaklinjem se, sljedećih godinu dana 12 milijardi eura da uvučem u Srbiju, da se vrati kroz robu, a ne kroz novac. Ja toliko u Bajić Živku. A šta ćete vi? Ja sam rekao moj plan. A šta ćete vi da uradite? Šta ćete vi da uradite? Sem što ste tamo asfaltirali puteva oko onog sada. Hvala vam za to. Za to se zahvaljujem. I oprostite za moje visoke psovke i visoke reči bez veze izgovorene. To je bilo zbog energije koju gledam što se dešava. Ja se izvinjavam svima koje sam uvredio i nemoj da ste malodušni, da na uvrede reagujete idiotski. Budite ljudi, neka vam ukradu dete sa 2 meseca i 2 godine na sudu u Novom Sadu. Nek vam Šiptar bude advokat i nek se svi prave majmuni, pa vidim kako ćete vi živjeti. Bog vas čuva i budite dobri u miru.